Sandra Afrika pričala nam je o njenoj ulozi u predstavi koju radi Dragan Marinković Maca. Takođe, otkrila nam je da se oni druže već 14 godina i da joj je Maca jedan od pravih prijatelja. Sandra Afrika za naše kamere pričala je o svojoj ulozi u predstavi koju radi Dragan Marinković Maca, Ko ti trese trešnicu. Znaš kako, ja i Maca smo, da kažem, dugi godina prijatelji i baš se dugo znamo i kada me on pozvao, ja bukvalno nisam mogla to da odbijem, zato što, evo, bit ću iskrena i reći ću ti da prejedno, kad sam ja počinjala 14 godina, on je bio tu uz mene na samom početku, a ja te stvari ne zaboravljam nikada i ne mogu da ih zaboravim, pošto prosto sam takva osoba. Tako da kada me on pozvao, šta god da je rekao, ja bi naravno, čao, ja bi naravno pristala, zato što pre svega je on bio tu kada mi je trebao, tako da, eto, opet da se ne ponavljam, ja te stvari ne zaboravljam, tako da, eto, ja sam njemu izašla u susret da otpevam deo pesme. Iako je sada u ulozi glumice, Sandra kaže da neće da menja profesiju. Znam samo da će biti bukvalno nešto pred kraj ću ja ući odglumiti, naravno neću ja glumiti zato što ja sam tu da, mislim, pre svega sam pevačica i to ću i ostati, ne nameravam da se bavim glumom. Pitali smo Sandru da li zbog nove predstave ima tremu. Znaš kako, pa to ti je kao i, ne znam, mi spotove kada radimo, ti tu moraš da glumiš svašta nešto, tako da meni to dođe slično, skoro pa isto. Na publiku sam navikla, tako da, ne znam, sad nemam tremu stvarno, a vidjet ćemo kad budem se pojavila. Čujem i da grado fama, kao ti si neki playboy. Mnoge njene kolege digle su cenu nastupa, pa nam je Sandra otkrila da li je i ona to uradila. Ne menjam, nemam gde više da promenim. Ne može više da se digne, nego što jeste.